Dugo iščekivani sneg najviše je obradovao mališane koji su pohrlili iz većih gradova Srbije, ali i Crne Gore, na obronke planine Javor kako bi uživali u zimskim čarolijama. Iza hotela u Kušićima u blizini ski staze sve je vrvelo od dečijeg smjeha i graje, a kako kažu mališani, najviše uživaju u igri na snegu. Snijeg pada, sve sam srećna, sankali smo se, presrećna sam zato što sam ovdje, mama mi je srećna zato što sam joj dala jednu ledenicu i voljela bi da bude još srećnija zato što je zagrlim. Jer sam čekala sneg da izađem sa bratom Vukašinom i sa sestrom Marijom napolje da se grudam. Koliko je dete otprilike? Nisam broj, ali znam da je baš mnogo. Dobro, i kaži mi kako se sve zabavljate, šta ste radili ovih? Grudvamo se, igramo se ledenog čike, jurke, žmurke, u principu sve što se može igrati na snijegu u igraonici. Ovde, pa slično, idemo u šetnju, idemo u parkić, igramo se, grudvamo se i često volimo da idemo u igraonicu i ručici su baš ukusni. Dopada mi se što ima snega, samo to uglavnom. Mislim, zabavno, ima drugara i to. Sneg uglavnom, zašto u Beogradu to neće nikad imati, verovatno. Ovde mi se najviše sviđa što ima puno snega i može se sanka, kliska, pravi dvorac od snega, Sneško Belić. I ovde se lepo provodim sa braćama i sestrama. I ovde mi se sviđa što ima puno prirode. Uglavnom mi se najviše dopada ova priroda, ima mnogo snega, uglavnom društvo ovde i super je. Kaži mi, ali ovde je pun hotel dece, mislim. Da. Imamo i tu igranice, svi igramo, ima i diskoteka uveče i super je. Vrijeme je bilo onako. Užasno. Pa padale kiše, pa je topilo snijeg, sad je pao, dolazimo iz Crne Gore, prvi nam je put i sviđa nam se. Znači dopada vam se Kušić? Da, baš je fino. Šta vam se najviše sviđa? Pa priroda ovako izgleda fino, možda malo pitomo, ali baš lijepo i najviše prirode i modernizacije kako je u hotelu, baš nam se svidjelo, zato što je klinicima super. Pored živopisne prirode, mnoge porodice biraju upravo mesto Kušiće za odmor zbog vetrova koji se ovdje sudaraju i povoljno utiču na respiratorne organe.